2011. godine ustanovljeno da 15. jun obeležavamo kao dan borbe protiv nasilja nad našim najstarijima. Nažalost, nasilje postoji i ono nije samo prisutno kod najstarijih i nisu samo najstariji žrtve, već nasilje postoji. Jedna suštinska razlika koja postoji za neki raniji period jeste da je nasilje uvek postojalo. Nažalost, o njemu se nije pričalo i kao društvo nekada ranije nismo bili zreli, dovoljno snažni da se izborimo sa tim. Danas želimo otvoreno da pričamo o tome, da nasilje postoji, da diskriminacija postoji, da kršenje prava postoji, da to nije samo u Srbiji, da to postoji svugde, ali da je Srbija kao zemlja odlučila da se izbori sa tim. Jedan od načina i jedna od stvari na koji način se borimo, to je što otvoreno želimo da pričamo o tome. Postoje danas neki kritičari koji to tako interpretiraju kao da je to nastalo u nekom periodu od pre godinu, dve dana. To, nažalost, postoji mnogo dugo i mnogo dugo smo svi žmurali na takve stvari i nismo želeli da pričamo i mislili smo se to dešava nekome drugome. Nažalost, ne postoji lek koji može to da se reši za jedan dan. Da postoji, verujte mi, mi bi to uradili. Ali ono što možemo da učinimo, to je da otvoreno pričamo o tome. Ono što možemo da učinimo jeste da kažemo da smo mi kao država, mi kao društvo, mi kao vlada, mi kao ministarstvo spremni da se izborimo sa tim. Ono što je moja poruka vama, najstarijima, da znate da niste sami. Da niste sami ni vi koji nemate probleme i oni koji imaju probleme ili koji su imali probleme, da znaju da smo mi tu i da smo tu da pomognemo. Niko nema pravo da žmuri nad ovakvim problemima, a čuli smo samo jedan od njih. Mnogi od njih su zatvoreni u negde gde niko ih ne vidi, niko ih ne čuje i, nažalost, ti ljudi misle da su sami i misle da nema njima pomoći, misle da ukoliko kažu da će biti još veće zlostavljanje nego što je bilo, da će biti još veće nasilje nego što je bilo, a ja mogu da im poručim da treba da se ohrabre i treba da pričaju o tome. Mi smo u svrhu toga i napravili ili osnovali jedan SOS telefon koji radi 24 sata, 7 dana u nedelji, 365 dana, na kome rade stručni ljudi i to je jedan od načina kako želimo da se sukobimo i da iskorenimo ovako jednu stvar u našem društvu. Druga stvar koju želimo da radimo, a to je paralelno sa nekim drugim stvarima koje radimo, a to je kao što je recimo ekonomija, a to je da radimo na kulturi i obrazovanju. Na nečemu na čemu nismo radili i na čemu danas radimo, a to je da naši mladi, da naša deca uče o tome šta su prave ljudske vrednosti. Sigurno prava ljudska vrednost nije nasilje. To je nešto što treba da iskorenimo i što treba da bude deo neke naše budućnosti. Kulture koja odlikuje naš narod. Mi nismo narod koji je nasilan, mi nismo narod koji rešava stvari nasiljem, mi smo uvek bili na neki način žrtve u istoriji i mi treba da se sukobimo sa tim. To je strategija danas, a strategija za budućnost jeste da naša mlada pokoljenja uče da toga nema. Mi ćemo da radimo na tome i glavna poruka koja treba da ode danas odavde jeste da, kao što sam rekao, da nismo vas zaboravili, da niste sami, da smo svesni da problemi postoje, ali da vas zamolimo da nama pomognete, jer ćemo mi da svakako se sukobimo sa tim, sve institucije u našoj državi, od Zaštitnika građana, od Kancelarije za ljudska i manjinska prava, od Ministarstva za rad, od naše vlade na čelu sa Anom Brnabić i na kraju i sa našim predsjednikom koji, ja evo sada možda i treći, četvrti put vam kažem, jasnu instrukciju je dao meni kao ministru da se sa ovakvim stvarima izborimo i da probamo da u budućnosti one ne postoje. Ukoliko uspemo u tome, to je naša pobeda. Svaki vid nasilja je jedan vrst poraza, ne poraza države, ne poraza ministarstva, ne poraza mene kao ministra, već poraza svih nas. I to je ono što treba da izađe odavde. Hvala vam što ste danas došli ovde, hvala vam što ste došli da zajednički pričamo otvoreno svemu ovome, hvala vama što ste imali hrabrosti da ispričate tu jednu, da kažem, vašu tužnu priču i verujem da
ta vaša tužna priča i tužne priče koje postoje danas u Srbiji će biti deo prošlosti. Hvala vam i o tome i radimo zajednički dalje. Verujem sledeće godine kada budemo obeležavali ovaj datum da ćemo imati više uspeha u tome i da ćemo pričati o tome u nekoj prošlom vremenu. Hvala vam.